Dragi naši, dobrodošli u naš novopečeni video. A zašto kažem novopečeni? Danas je 2.8. Kao što čujete u pozadini, Ivan se buni. Ja se hoće nosit. Ali je sad što ga hoćemo i neće mi nositi. Neke stvari o tome. Da sam ja danas na hitno završila. I to se dobitam. Da bi se otkrilo zbog tlaka, znači 5 dana ne reći nisku tlak, muči nikako da se digne tlak, sve sam probala i sve pokušala. Međutim, otišla ja na hitnu, oni napravili sve pretrage, izvadili čak i test na trudnoću jer mi među vremenu i 2 mjeseca kasnije menstruacija. Tako da sad idemo u Švarcanu ponovno, u novoj doktorici opće prakse. Dana dade uputnicu, odnosno da dade doznake za dalje. Da. A Ivan se buni zato što smo mu rekli da ne možemo ga nositi. Da, Ivana sad nećemo moći, nećete ga baš često vidjeti u kadru, morat ćemo se drugačije organizirati ili će ići kolica ili neće. Jer izgleda da će morati Ivana ja nositi. Naravno, supruga ga sad nek ona pita sad samo najbolje da ona to pita i da joj oni stručno kažu da li ona smije našeg sina još nositi ili ne, to najbolje nek oni procijene. Ja ne bi u to ulazio jer nisam kompetentan za te dijelove. Ako doktorica i sestra kažu možete do ne znam 3., 4. mjeseca, okej, ako ne, onda ćemo napraviti stvar tako da ćemo kolica izrezat, znači ne idu kolica s nama, nego ćemo, ili će kolica ići pa ćemo, supruga će voditi, ja ću mališu nositi, tako da sad trenutno, kažem, ništa ne znamo jer ne bi voljeli naškoditi novom članu obitelji Mikita. Da, a što se tiče svadbe, znači, mi ćemo idući tjedan tamo pred kraj tjedna. Znači, ili onaj tjedan kad ode kuma Marina za Karlovac, taj tjedan odmah i napravi stvari što nam treba sve za svadbu. I to. I tako da. Tako da, eto. Makar mislim da se na otcu spavim. Ma, priča, ne. I tako. Joj, a gdje ćemo mi sad do Švarca? To je sve tu raskopano. A znam. Da idem dužim samo kroz Maksimirsku. Pa desno. Dobro je i... Ajdemo da prvi put kroz Maksimirsku, pa tamo desno, kod onog rengena, kad ćemo probat. Kroz Maksimirsku idemo, ali mislim da sad ovdje, ja mislim da će ona opet to preusmjeriti na bolnicu. A dobro, onda idemo na Svetilje. Sad prvo ne možeš, prvo moraš ići. Joj, kam sam ja, aj dobro, idemo tu kroz policiju, pa ćemo onda... Mora doktorica opće prakse riješiti i onda sa doznakama tek možemo. Da. Ja sad ne znam, s obzirom da je kod njega bilo prvi 6 mjeseci da su me oni vodili, a onda drugi 6 mjeseci da je bilo zdravstveno. Ja sad ne znam kako je za drugo dijete, kako će biti. Da. I koliko mogu biti na porodilju. Ja mislim 2 godine. Kak iz drugo, meni se čini. A gledaj. Da ti priuštim pravilno obitelj, da budemo sretni i zadovoljni. Eto, ljudeki, šta drugo reći? Goga je u mojej familiji, tako da. Uskoro su više. I ovo je građevinski, di ste ljubljeni vodovode. Zašto ne radite nego ste na godišnjem?
Joj, da je Bandić. Majke mi, on bi to tjelo sve biće. Pa ne znam zašto su tako raskopali i ostavili, no. Sad su i ovi raskopali, moraš... Dobro, to se gradi kuća, sve je jasno. Je. Ne, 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 je to bezobrazno da, da je pola grada razrušeno. I onda sad ti hodaj. Ne mreš nikuda. Ne mreš nikuda. Pa naravno, da. Zato ti to i govorim. Zato ti to i govorim. Da je to, Bože, sačuvaj. A Zagreb ti je jedno veliko gradilište i... Da, eto, mi idemo u Švarcovu da vidimo kako će biti sa supruginim stanjem i onda ću ti i dalje gledat ono putovanje glasade, moram i ovo je pak obilaziti. Ma hoće se vraga da nema čala slučajno. Ne, nego kažem ovo zaobićiš, a možeš normalno. Ma znam da, ali što moram paziti da nema čala da se ne bi... Joj, dragi Zagrebe. Ja znam da smo mi neuredni. I da, da bi nas trebalo urediti, trpati. Dobro je, Ivane, smiri se, ajde. Joj, zašto je to? Cijeli Zagreb je raskopan. Da. Ospe. Eto, tako da znate, ljudeki, vidjet ćete odlaske na Sveti Duh, ićemo ponovno. Da, opet ponovno idem na Sveti Duh, jer se Petrova još je u obnovi. Da. Znate, bi mi stopit lakše bilo da je... A i meni, ali Petrova, Bože ali... moj. Samo sad ovaj put znam šta će nositi odmah ono. I metnut na kolica i bit će lakše. A kolica moramo do sad popraviti. Pa dobro. Každa je kupio ono jedino, ako bude i bilo. Ako ja, morat ćemo do trećeg mjeseca godina štediti za kolica i gotovo. Kupiti kolica i gotovo sad. Ne, moha, ne možemo drugo. Pa znam, gledaj ovo. Pa ne, neću, pa to je baš pada. To je nevjerojatno. E, Boga mi, ovo mi je zadnji put da idem tu. Sad ću ići kroz Maksimirsko. Neću ja više ovo. Ivana, šta je bilo? Pa zašto... Kad tek lažeš ko neka životinica koja, koja plače? Nja. Nja, ako mađak ne glasiš. Ma, sve će mi bavi biti. Mjau. Mjau. Jesi ti mali mjau ili mali vau? Zezam da. Ajde. Ne vjero jako. I to su sad našli. Gdje su bile, gdje su bili sve ove godine. Dok to potres nije razdrmo, onda ne znamo za ništa. To tako nevjerojatno, to tako ponašanje i onda se ljude, ljude. To tako nešto ono. Eto ljudi, idemo u Švarcovu, to riješiti, onda ćemo kod bake, ali da baku imamo neke stvari koje moramo vratiti. I to je to. Da, onda se vraćamo doma, montaža videa do sutra. I eto, snimat ćemo i dalje, tako je. Nisam ja krivi što se kamen našao na putu. Tako da... Eto. Samo dobro da je kamen lupio ogledu. Dobro da nije malo. A ne, taj šaljer ti je najgori. I da ti prođe jedan tegljač ili nešto. Stradaju šajbe, stradaju
sve. To će da biješ ko metak u glavu. I tada niko nije znao zatvoriti to, pa to je prometna cesta isto koja je ono gore. I oni se lijepo pokupili, sad nema nikoga. Ovo pak zatvoreno i sad ti budi pametan, oni sve to raskopali kad se dalo i sad ti ajde. Uvijek, to je tako bezobrazluk u tom Zagrebu da... To će se treba sad ići kroz Maksimirsku. Da. Pa tamo desno, jer ovo je nemoguća misija. Tako sve nešto. Ne znam. I onda ti kažeš nešto, pa to ti si zatočena sa svih strana. Da, sad momentalno dok ovi radari pa svuda traži da. Baš se ne možeš... Ali kužiš da su oni jake ove prometnice. Počeli promijeniti, sve se zatvorili, pa neki idu, ajde. Ali ne, oni ti to ostave i ne dao Bog da se šta desi, ko je kriv? Ko je kriv? Nek ti padne, dobro, neće snijeg. To će valjda biti asfaltirano. Ali ne dao Bog da ti padne snijeg ili nešto, A ti, ti ispod snijega ne vidiš šta je. To je tako ono. To bi trebalo ako im sličiti. Aha, iskopio se. Asfalt. I zatvarati. Ili obnovi cijelu cestu. Ili nešto. Čini da je zaspalo. Da. Da. Ostavio se i tako. Da. Ne onda, na oni meni na nogama danas sam spavao, ba ono imam ja onaj orgazam, kužiš, i onda ga ono spavao. Ja čas. Ali ako kužiš ti nemaš ključeva, ja ono spavao, ohoho. Ali meni jako teško bilo, ti nemaš ključeva, nigda zvoniš kako ću. Tako da ono. Eto, ljudeki, naša nova bebica. Stiže. Skoro stiže. Možemo se stjeli pa poveći koliko. Da. Ma nisam sad mislio da idući put treba kroz ovu Bukovačku do kraja i onda desno Maksimirsku. Ovo nema smisla. Podrgat ćemo kolica i svašta. Nema to smisla. Tako da. Eto, ljudi ti... Tako da znate da nam se još neko pridružuje kanalu, da. Tako. Možda ja ovaj nazovem ovoga, kako se zove, Alena, to je suprug od Dore. Pa hoće se snima serija, jer krv nije voda ili nešto. Sto posto ovo nije voda. Eto ljudi, mi pomalo se približavamo Švarcovoj. Tako je. I tu ćemo zatvoriti prvi set videa, a u drugom setu ću
ćemo otići samo do bake, ja ću nazvat da ćemo je ostaviti dole pred šupom stvari za nju, da se mali slučajno probudi, da se vratimo na vrijeme doma i to sve. Opet mali sa sitlje bi se dao. Da. Tako da ćemo se mi. I to sve i eto. E, ja tu neću moći, moram ići tamo na standard, ne mogu ja tu se. Budem te ja prati. Nisam se i ja mi da privlačite. Se neću. Mi dobro dođe, ali... Ma je, brže je, ali ne znam. Oho. Tako da. Sad ćemo. Ne da poti nekog ima da pita dođe doktorica. Tako kaže, no te nema vam nikoga. Bila je jutro, aj si. Ne, pa podne, pa znam da pa podne, ali danas. Pa, da, Bog da to bude tako kako kažeš. Eto, ljudi, ki... Mi se zatvaramo video. Ajde, idemo. Odi mi vrata otvori. Okej. Okay. E, polnu kiselinu sam dobila, moram ići u apoteku. Dobro, to ćemo dimo čekati. Da, mi smo malo... Tako čudo mali gledaš. Mi malo... Mali. Malo čudo mali. Da. Sad ćeš vidjeti, sine, šta smo mi sve morali obilaziti kad si ti dolazi na svijet. Sino. Da. Stara se ne prestaje ljutiti. Ona stvarno vjeruje da je pogreška. Ona kaže imat ćete problem sa centrom, ako nema više centra. Ovo će dolje stisnut, tako bude ima, bio još centar na randevu, da će i ona biti. Više neću ja s njom. Ona je sad kažnjena sa rešenjama. I bude li bilo problem sa dotičnim centrom i socijalnom skrbu, onda ću ja gazit. Na mene se više niko neće iskaljivati. Pa se zvao mama? Ma mama me zvao, da gdje sam ja došao. Bolesnik doma, rekao je... I tako. Sad ću od njih ovo doma. I onda se mi vraćam. Sad ću se od njih gore ili nešto. I tako idemo doma. Uvijek jedemo, da se more, moram te videe pa složiti još. To je to. Eto, ljudi, put do drugog djeteta je veseli, vidjet ćete sve. Da. Sve snimamo, gdje smo, šta smo. Ne. Tako da. Ne. Ne. Šta ne? Šta ne? Ha? Šta ne? Šta ne, ljubavi? Hoćeš sve papire tu metno? Da. Ovo možemo metno dole. Tu metno, da. Samo da mi se ne strga ova ultrazvuk. Dobro. Ivane, ajde smiri se malo. O Isuse, zašto ne ideš unutra? Pa izvadi to sve vani, premjesti dana. Evo ga. Da. Stoje, ljubavi, sad idemo doma. Sad idemo doma. Moj, zapravo sam pitat šta? Za nošenje djeteta. A dobro, pa se budeš nazvala. Šta, jel ideš na zdravstvenu, pa na ono dalje ideš? Za sad ništa, ja sam sada, jer ne radim. Onda ne otvaraju bolovanje. Aha, a kaj će biti sve? A rekla je da pitam, da nazvat ću savjetnici pa ću pitat šta napraviti dalje. Huh.
desila se ta kak se desila, a šta sam? Čekajte ću stati ladu. A ja ne smijem uopće glavu se ginete me odmah boli. Pazi ovo. Ide on. Dobro, ljetna je zona, pa nema. Traži da se otvori nešto. Ne, ne, ne mogu me posad raditi tako dobiju kakav... Mislim da će tražiti oni. Da odem, da mi otvori nekakvo bolovanje nešto. Jer ne mogu me slati trudno na razgovore za posao. Nema for bok te, nemaš automobila, daj zatvaraj to. Trebamo mi sa sve boga. Da svoje stiznuti, ovi sa svoje što se stiznuti. To tak su nešto, ti semafore sad upravljaju kamere i onda je to velik problem. I ovako kad se negdje žuriš... Kaj ti rekla doktorica, vodu redu? Srčiko se već primirilo, srčiko se lijepo čuje kako kuca. O, super. Kako je rekao, nakon ultrazvuče, nakon 14. ili 15. tjedna da se može spol otkriti, a onda kasnije 100% sigurnošću već dok se ove druge na ono što se radilo za njega, on ako će doktor tražiti da se radi, koji će je pratiti ove opet na zbog bolesti, mislim, zbog da. Ono što na davno pa na onom što su radili za njega. Znači malo srce ko kuca. Da. Kad pitao doktorica je sve u redu, kažem ja je, kaže on vani čuje, ja kažem da. Njemu ti je dosad na bitnom mjestu, to moraš ili ga vrtit u krug ili ga moraš mu radit slovo u slovo i to ti je to. Znam. Tako da, ti je to da, čekaj idemo tu preći pa tamo. Da. Tako da. Ma sad namo cijelu operaciju pa nam je lakše. Da. Da. Stručni savjet imaš od koje
medicinske sestre traže tako nešto ne bude jasno. Makar će i ona malo sad iznenađena. Ja mislim da je pitala. Valerija ovoga... A dobro, za Valeriju i za ovu ekipu sad... Za Valeriju ja mislim da je ona već pretpostavila. Gle, ja sam... Ja želim imati cjelokupnu obitelj. Pa ne, pa dobro, ali, pa ne, moja, ništa loše ne stara, mislim kad kažem. Što se moja stara malo ljuti, nisu ljuti, ja ju neću. No doći ćeš, ona se tako ljutila iza Ivana. Da. Pa čim ga je vidjela odmah, ajme meni, kako je lijepo dijete, ovo. Da, da. A bilo je, jeste vi normalni. Da. Takva je reakcija bila i za malog. Da. Pa ja mislim da se ona od one svađe za Amadeo mi ohladi, veraš. Nije, da. I sad je ona... Ne, to je... To... Kao ja, šak na tortu došlo. Ja idem 5.8. na more, dobro, idem kao možeš. Pa neću 5.8. voditi za tih 19. noća. Ne, ne, dobro. Da ne bi slučajno ja rekao. Pa nisam ne mislio. Tako. Boga, to mi nisi tako. Sorry. E. Eto ljudi, tu vas napuštamo. Da. Naravno, video ćemo zatvoriti kad idemo doma. I to je to. Tako je. Aha, ajde. Eto, dragi naši. Ivan se plaće jer bi se htio nositi. A mi ponavljamo našu glavnu stvar. Supruga mi je. Saznamo utorak. Zapravo da. Ne utorak, nego kad budem došla na prvi pregled, ali rekla je doktorica, bože sestra, ali doktorica isto, da će četvrt jedne je prvi pregled za mjesec dana. Dobro. A onda ću doktora pitat tamo. A čekaj, pucam i onda idemo. U bolnicu. U bolnicu se sad dalje prati, nema doktorica ništa, jer je opet prati kao visoku rizičnu trudnoću. A, i onda doktor, bolnica prati. Aha. Da, Ivane, da. Nema se ljudi, daj. Pa ćeš dobiti bracu ili seku. Evo da. Bracu ili seka dolaze na svijet. Pa ćemo vidjeti. Sad smo... A najbolja se. Pazimo, pazimo, da. Jesmo, pazimo smo. Da. Ali već ono kaj se pucali. Jesam i tebi pokazivala, jesi ti vidio isto? Jesam, ništa. Ha, eto. Ko je to ispucao, čorka? Perišić ili Modrić? Ti. Ne, ja. Perišić. I Perišić, dobija go! A, zezam se. Da. Pa čuj da mi je drago je još jednog bebača imat u naručju ili curicu ili dečka. Čekaj, ali to 100% si trudno? Je, 100% i... Pa jesam ti rekla da je doktorica gledala? Pa dobro, pitam se. Ultrazvukom. I da mi srči kolu kuca. I onda moramo napraviti screenshot. Dragi naši, dobrodošli. Ne, ne pustila da čujem srce. A mene se ne poziva da čujem. Šta sam... A pa kad je doktorica, još mi je doktorica pitala, pitanje je da li bi se malo prestrašio ili ne bi. Ja sam te htjela, ja sam, imala sam na pameti da te pozovem, ali kad, se, kad sam odjedan počula da ste nestali negdje. Niste stali, više bili ste zrata. A da li bi mali bio ovoga. Ma na trenutak je pustila, ali to je dosta, dosta jako. Mogla se snimiti na speaker. A mogla sam. Eto, ali da mi je drago je da će biti ponosan tata, dva sina ili sina i kćeri. Da mi je to neko pričao u budućnosti da ću ja imat svoju djecu, ja bih rekao da je kupo po živcima.
tako da... Kaj se opet ljutiš? S kim se zađeš? Kaj ne? Kad ti ne paše, onda ti je ne. Moramo draga mija. Da. Volim te, sine. Ali će sigurno reći muž da ćemo ponovno posao zvaliti infekciju kad si ga zvao. Šta? Kažem, Dori će sigurno muž reći. Da. Čuj, znaš, zvao me Draži i pita me za kuma. E, da me pita za kuma. E. Ali oni čitaju novitet u obitelji. Da, Ivan. Moram kupiti ove. Kupi. Moram dignuti tablete i moram kupiti čaše za... Za unim da dam. Ali imaš što da dam? Doma... čaša nemam. Dobro. A tableti se ne plaćaju jer je dala... Folna kiselina se ne plaća jer je dala ono što se ne plaća. Aha. Bar je rekla da se ne plaća. Ništa. Da. Valjda je na osnovnoj listi. Pa... Tu ćemo sad preći. Pa ćemo do to... kupiti. Ajde, idemo kad nam se sve preći hvala. Aj, je vruće, ljudi moji. Boga, nemoj bi tako. Sad moraš biti vesela. Ajde, daj nas pusti semafor, molim ti. Evo ja te pričekam van. Nisam ovdje, ja vidim da ne bi nema. Kad bi se rekla bok. Da ja ne bi ostao. Pa rekla ti je. Ali za ovo što moram... Za ovo što moram... Čaša je neću na recept. Znam. Dobro, čaše nisu puno. Da mi euro, da imam i euro, bilo bi mi dosta. Jesi? Idemo ovak ravno pa... Ne znam ja kaj čekamo, ali dobro, svakako ću nam podijeliti. Čekaj.
Dobar dan. Čas se, kaj? Kad je Bena? A sad ne znam za koju pitate. A još jedna za čem. Pa kucem drvo. Kad je sveta datum? 19.3. Da. I ja čekam unuku. O, čestitam. Kad? I ja čekam u 12. Kad je junior, već? Da. Bravo. A. Koliko sam star? Godinu i mjesec dana. O, već. A, neke sam svećam. Da ste mu baka, ja bi se riješio da ne moram misliti o hrani. Da. On bi to sve očistio. Sve. Neka. Držite mi se. Hoću. Ajde. Hvala, Bog. E, jes. Hoćemo mi tebe i one u panpeku za kosvet. Lijepo, posla nam uvijek doneseš pecivo, burek. Da. I sve ostalo, ha? Vidim da što mi nije milo što moram ići za sveću duhovu. A, gle, ja ti nemam gdje koju... Znam. Nije ni meni, ali... To nas ti. A dobro, ono što... Ono sam zadnje dane trudnoće sam uletila u... Došla se na Sveti Duh, pa sam zato možda... Da, tamo su me zato istrpali. Bok. Ove, možda su me zato tamo istrpali. Mada. Možda ovaj put ne budem. Bila, možda budem bila normalno na ovome. Da. I to ti je dobro. I to ti je to. Još svadbu riješimo. Gotovo. Da. E, onda ću ja sa svojim klincima uživati. Pa dobro, uživam i sad, daleko od toga, ali... Smiri se. Da, da. Zato to je to, mi imamo više kaj dodati i oduzeti. Sve smo rekli, bili smo na kontroli. To je sve na kontroli nego na pregledu. Opće prakse moje. Ma, bit će. Koordinacije sve. U redu dala je hitne uputnice da se sve dalje napravi što se treba. Mogu. I to je to. Da. Pa to se polako odjavljujem. Da. A screen, screen shot. A short će biti da na najevu videa. Da. Danas ćemo ga snimiti, imat ćete ga odmah. Tako da. A mi se vidimo u idućem videu. Tako je. A idući video bi možda bio statival nečim. A do tada pratite nas i share. I to je. Ajte ti se sredite, preporučite, djelite. To je to. To je to.